Ideja danas je da se upoznamo sa rasom pasa Lagotoro Manjolo. Sa nama je Petar Švabić, uzgajivač. Pre svega da pitam, koliko dugo se bavite uzgojom ove rase? Pa, dobar dan. Uzgojom ove rase se bavim nekih 6-7 godina, ne duže. Uzgajivačnicu registrovanu imam zadnje 4 godine. I pre njih sam gajio neke druge lovačke rase pasa i ticam nekih okolnosti je došlo do Lagotoro Manjola. Sada su jedini u dvorištu. Da li to znači da se rodila upravo ljubav prema ovoj specifičnoj rasi i da ste zbog nekih njihovih posebnih karakteristika odabrali da se bavite isključivo njima? Pa u početku sam ih iskreno kupio mužijaka da bih probao da tražim tartufe. A onda sam video da za razliku od drugih rasa pasa se apsolutno ne linjaju i njihov temperament je specifičan, da su pogodni za druženje 24 sata i da žive u kući, da se voze u kolima non stop i kada pokisnu nemaju baš nikakav miris u kolima i nekako sam se opredelio da pa sam kupio posle još jednu ženku i tako da je to došlo do ove neke situacije gde su jedini u odgoju u odgajivačnici. Ovi psi vode poreklo iz Italije. Njihova narav je specifična, po čemu? Vode poreklo iz Italije, na nekim slikama još iz 14. veka gde se pojavljaju Lagotoro Manjola. Služili su za lov barskih ptica na severu Italije. Pa kada su te močvarni predeli zasušeni, ne znam, onim razvodnjavanje šta već, prestala im je upotrebna vrednost. Ostali su u nekim sporadičnim primercima da se gaje do pre nekih 50 godina kada su počeli da ih obučavaju za traženje tartufa. Njihova genetika je dobra što su to psi cunjavci, u principu psi za vodu. Ne odlaze daleko od vlasnika, imaju izuzetno čulo mirisa i njihova anatomija im dozvoljava da cele godine mogu da traže. Izuzetno su zdrava rasa. Imaju par nekih genetskih bolesti koje se provlače kroz njihovu pasminu, ali ništa strašno. Zimi, leti, vole vodu, ulaze na minus 10, minus 15, ulaze u vodu, pokisnu, nikakav problem jer im je uvek koža suva. Krzno se nakvasi, ali se brzo osuši, koža je uvek suva. Zaštićeni su tim svojim krznom i od čička i od granje i svega toga, tako da su baš sposobni. I atletski građeni psi koji mogu 24 sata da budu pretresi. Ono zašto su oni posebno dobri, što su u poslednje vreme pokazali kao tačno jeste za život sa porodicom zbog svoje izuzetno pitome naravi i zbog velike ljubavi prema ljudskoj porodici. To je po meni njihova najbolja karakteristika, što njihov temperament je da bukvalno nikakve agresivnosti ne bi smeli da pokazuju. To može, normalno je da pas laje. Ja bi se uplašio kada bi pas počeo da mjauči. Ali sa decom, sa bebama, neverovatno dobri. Meni, na primer, majka od ovih štenića spava kući sa bebcem koji ima mesec i po dana. Ja što sam primetio, većinu pasa prodajem van Srbije i uglavnom kupuju ljudi ili za izložbe, ali 90% ljudi je koji imaju malu decu ili čekaju bebu. Njihova dlaka je antialergijska. Dete u društvu sa psom motoriku mnogo bolje razvija, ali nije baš nebitno koja je rasa pasa. Da li su to maltezeri koji su po prirodi prgavi, agresivni, koji non stop trče, non stop, ili neki baš veliki pas koji nije svestan svoje snage, pa slučajno može da povredi dete. Ovi psi su neke te srednje građe i što sam ja primetio da su u kući totalno povučeni, sklone se u stranu, kada hoće da se maze dođu na 2-5 minuta i to je to, a kada izađu napolje su hiperaktivni. To je neka odlika što znači u kući neće smetati porodici, neće praviti probleme, a i izuzetno su čisti. Za 2 do 5 dana se nauče bukvalno da u kući ne prave štetu nikako što se tiče nužde. U stanju se trpe po 5-10-15 sati kada su odrasli da izađu napolje da obave svoje fiziološke potrebe. U boksu, na primjer, ima jednog mužjaka koji je 7,5, skoro 8 godina, još nikad mu nisam očistio boks. On sedi, čeka, kada ga pustim, izađe u dvorište, u najudaljeniji deo dvorišta, obavi nuždu i vrati se unutra. Tako da imaju to nešto, da kažem, urođeno da budu čisti, da im bude čisto okruženje gde žive.
To je možda jedan od razloga zašto ova rasa pasa doživljava popularnost sve veću u poslednje vreme. Međutim, koliko u gradskim uslovima oni gube na svojoj prirodi, koja je priroda tragača i priroda radnog psa? Svaki pas. Ja sam ubeđen da nije srećan da živi u kući. Znači, ubeđen sam. Opet, maltezer u stanu, on može da trče i da napravi 100 km u stanu. Oni ne mogu da trče u stanu i da napravi 100 km. Uvek gledam ta porodica koliko je aktivna koja kupuje štene. Meni nije drago da pas završi u nekoj porodici gdje će da provede 25 sati u stanu. Ili će neko da izvede pola sata u šetnju. To nije šetnja. Pas mora da bude aktivan, da porodice koje idu vikendom na planinarenje, u šetnju, bilo gde, to je okej. Znači, u gradovima, u Beogradu, na primjer, provedu ceo dan, jutri izađu šetnju, podne i veče, to nije baš. To za njih i nije baš najsrećnije rešenje, bojim da bi možda bilo idealno porodica koja ima kuću i dvorište, s tim što vlasnici lepih vrtova mora da znaju da se ovi psi skloni kopanju. To prekopaju, dvorište, ne postoji biljka koju neće da iskopaju. Vremenom se smire, naravno, ali to traje 2 godine dok ne sazrele. Mogu u stanu da žive. Mnogo ljudi kupuju u stanu, ali neki procenat ljudi kupi psa pa se pokaje jer vidi da to nije ipak za njih i pošteno je da ga ili poklone nekome, prodaju nekome ko ima vremena da brine. Ali veliki broj ljudi promeni svoje navike i ta šetnja od 15 minuta jutri se produži na sat i po dva, ustaju ranije. Nekako svojom ljubavi vrate to što mi uložimo u njih, to neko svoje vreme i korisno je da prošetamo. Jutri veče po 2 sata.